Ćao! Neki novi video. Danas ću vam pokazati, jel te, haul iz Italije, šta sam sve kupila. Tamo bila sam neka tri, četiri dana. Bio je jako kratak odmor, ali bilo je dovoljno da se zaljubim u tu zemlju i da pojedem četiri pice koje su savršene. I sve, stvarno je, jako mi se dopada zemlja, jezik je razigran, arhitektura im je razigrana, sve, stvarno je prelepo. Ja sam bila u delu, znači, oko Venecije, mesto se zove Mestre, gde sam bila, gde mi je bio apartman, jel te, da, bila sam sa sestrom, sa njenim mužem i sa mojim drugom koji radi tamo i bilo nam je stvarno predivno, ali nažalost jako je kratko trajalo, ali dobro, znam bar da ću u budućnosti opet posjetiti neki sledeći put. Dakle, ja i moja sestra koja smo i fanatici za šminku, mi smo bile u jednom tržnom centru i išli smo u Palma Nova Outlet Center i tamo smo u Palma Novi smo obišle jelte Pupu i Kiko. Jako mi se dobro. I da, bile smo u još jednom tržnom centru i tu smo kupile neke sitnice. Dakle, ja ću prvo da počnem od tih, jel te, sitnica koje smo kupile van Palma Nove. Prvo ću da počnem od kolistara. Uzele smo ovu senku, mada mislim, još uvijek nismo odlučile čija će da bude. Ovo je, ovako izgleda, znači zove se Silk Effect Eyeshadow. I u nijansi je 24. Samo da ja to otvorim, vidite. Meni se pakovanje lično i ne sviđa nešto pretarano, vidite, kao nešto, ne znam, zlatno sa nekim, sa nekom plastikom preko, nije mi nešto da mi se pretarano dopada, ali dobro. Ima ogledalce i postoji, znači, ova senka. Ovdje mi, ovo je, znači, senka sa šimerom, kao što možete da vidite. I onako, boja je, kako bih objasnila, evo kako izgleda, znači, kao trula višnja, šljiva, ljubičasto nešto sa šljokicama, zanimljiva je nijansa i dobro je pigmentovana, evo pokazat ću vam. Znači, evo kako izgleda na koži. I to je dobra stvar, znači, zanimljiva je boja i zato smo je i uzele najviše. Zatim imam, uzele smo od Kolistera Twist Ultra Shiny Eyeshadow with Crystal Pearls u nijansi Titanio. Ja sam ovo videla da ima i kod nas. Ima u drugim bojama, ima roze, bela, ne znam ni ja sve, bukvalno ima dosta nijansa, ali crna nema kod nas. Če je ovako izgleda i kad se stavi na ruku, to je na kožu, jel te, izgleda ovako ovde. I jako je zanimljiva boja, znači tekstura je kremasta. Još uvijek ne znam da li se dobro blendira ili ne, ali proverit ću pa ću vam reći. Zanimljivo je, stvarno ima i kod nas, znači u raznim nijansama. Zatim, moja omiljena stvar, ja sam ovo morala da kupim, ovo je predivno. Batiste Dry Shampoo with Coconut and Exotic Fragrance. Jako dobra stvar. Njihovi šamponi su stvarno divni i ja stvarno imala sam onaj floral i imala sam onaj kao mali za tašnicu, ali ovaj ima divan, divan miris. Znači, miriše je kao, ne znam da li ste nekad to pili, kao limonada sa kokosom. E, isti, isti takav miris, a kokos i limon su moja dva omiljena mirisa i još u kombinaciji su još bolji. Tako da ovo je stvarno super stvar, ali ako, to čisto da znate, ja sam se smorila kad sam pročitala da ako previše udišete možete da umrete iste sekunde, što je meni, da, malo smor jer predivno miriše i non stop bi ga mirisala. Ali dobro, bože moj, šta je tu? Zatim prelazimo na Pupu. Pupa kod nas, ja se sećam da je bilo u Jasminu, ali ne znam ali još uvijek ima, ne držite me za reč, proverit ću. Dakle, prvo što smo ja i moja sestra uzele, stvari, ovo sam
jel te, ja uzela za sebe lično. To su ove dve senke. Dakle, Compact Eyeshadow. Soft and Silky Texture. U nijansama 400 i 701. Sad ću da vam pokažem nijansu 400. Pakovanje je zanimljivo, znači crno sa ovim crvenim pupa znakom. A dakle, ovo je senka. Znači, ovo je jedna onako ljubičasta, nije mat, ali onako, jeste mat. Zanimljiva je jako. Dobro je pigmentisana, dakle, evo kako izgleda na ruci. Tu. Zanimljiva je jako boja. I uzela sam je, bilo je naravno na sniženju još i u outletu, još na sniženju, tako da su cene bile stvarno nevrovatno niske. I super su. I sada nijansa 701. Ovo je kao, znači, neka tamno-plava džins boja, tako nekako bih opisala. Da, i stvarno imaju tu teksturu svilenkastu. Nisam još provjela kako se blenda, nisam još uvijek ništa isprobala u stvari od ovih stvari, ali jako mi se dopada pigmentisana s ovih senki. Evo kako je pigmentisana ova 701. Tako da sam zadovoljna, s obzirom na cenu, stvarno su super senke. Zatim, ja sam uzela ovaj Pupa Luck Lasting Color u nijansi 202. Trebala mi je ovakva neka nude pink nijansa. Imamo desija, ali treba mi bukvalno tri sloja da bi lak bio, jel te, kao u bočici takve boje, ali ove još uvijek nisam probala, tako da vidjet ću, nadam se da je dobar. Zatim moja sestra je uzela ove dve senke, ove dve olovke, pardon. City Safari Automatic Liner. Kao što možete da vidite, uzela je srebrnu i plavu. Ja bih željela da je maznem srebrnu, ali to je malo nemoguće. Dakle, srebrna, evo kako izgleda. Ne znam da ćete vidjeti, znači malo mora da se presijava. Evo je ovako ovde. Tu, jako je zanimljiva. Ovo je u nijansi 001. A plava, i plava je isto jako zanimljiva. Znači, metalik plava, evo vidjet ćete, i super su pigmentisane, stvarno su divne. Evo je ovde. Tako da, to je, naravno, jel, to bi volao da je čapim, ali već probat ću. Zatim, uzela smo ovako ove dve paletice, koje su preslatke, predivne. Moja je roze, njena je plava. Ja ću vam prvo pokazati roze. Meni se jako ovo dopalo, zato što je prvo preslatak je dizajn. Zatim, sviđa mi se isto što je jako kompaktno, može da stane u torbicu, a ovo su boje koje ja prilike najčešće nosim. Tako da, evo da vidite, ovo je znači neka kao po mišljenju dnevna varijanta. Evo ovako izgleda. Znači, preslatko je, preslatko, preslatko. Da, i kada se otvori, dakle imate ogledalce. I ovo se ovako gurne, da. I onda, znači ovdje imate belu senku, brown i ova kao boji kože ovde. I ovo sve ostalo su sjajevi. I imate ove preslatki aplikator u obliku bisera koji je predivan. I ovo stvarno nije bila skupa paleta, a toliko je, ne znam, meni je preslatka. Možda će nekima biti kič, ali meni je stvarno divna. I miris i karmina su jako lepi. I može stvarno mnogo lepo da stane u torbicu. Preslatko je, stvarno je divno. Zatim, moja sestra je uzela ovo, plavu. Meni lično je ova kao neka noćna varijanta, mislim noćna, zato što su senke za smoky eyes u pitanju. Dakle, vidite kako izgleda njena. Interesantno je jako, dakle isto ima ogledalce i kada se gurne, naravno drugačije su nijanse u pitanju. Isto opet bela senka, ova kao svetlo siva,
tako nešto. I ova skroz siva. I ostale nijanse sjajeva zajedno sa ovim aplikatorom koji se izvuče, koji je presladak. Ups. I ona je uzela tu, zašto ona češće nosi tamnije senke nego ja. Tako da, da, to je njeno, a ova roza je moja. I to bi bilo to od pupe, da. Sa pupom smo završili, zatim imamo Kiko. Ovako, Kiko smo bukvalno orobile, ona i ja. ne znam, ima stvarno dosta stvari, bilo je dosta stvari na sniženju, tako da je super stvar. Počet ću prvo sa ovom paletom. Street Fashion Grunge Couture u broju 3. Ova mi se svidjela, evo vidite kakav je dizajn palete, zanimljivo je, stvarno. I ima ogledalo i ima ove senke ovako. Meni je najviše pažnju privukla ova mint senka ovde. I ova crna je dosta dobro pigmentizana, to sam videla, ali zanimljive su i ostale nijanse. I stvarno nije bila skupa i eto, uzela sam je, dopada mi se za torbu kada želim da uradim malo razigraniji look. Evo se, da. Zatim, uzela sam ovaj pencil lip gloss. Isto Kika u nijansi u broj 7. Ovo je neka, kako bih opisala, nude. Da, nude boja. Stavit ću je na ruku ako možete da vidite. Baš je onako nude. Pink nude boja. Podsjetila me na nijansu jednu karmina o kom sanjam odavno. To je Pink Dust od Tom Forda, koji je jako skup, nažalost, i nikako ne mogu da skupim pare da ga priuštim, ali stvarno je super. I eto, našla sam jeftiniju alternativu. Zatim, sada, opet da. Sestre i ja smo uzele ove Long Lasting Stick 8 Hour No Transfer Eyeshadow. Ona je uzela u broj 25. I ovo smo uzele bukvalno kao baze za senke. Tako da, pošto su onako nude boja. Evo kako izgleda. Ovo je broj 25. Da. Evo je ovako ovde. Znači jedna kao prljavo bež boja koja je malo vuče na sivkastu. Zanimljiva je boja. A ja sam uzela broj 28. Ja sam uzela ovu, da, ona ovako izgleda, ona je dosta svetlija od ove. Evo, možete da vidite ovde. Dopala mi se ideja možda čak da je koristim kao highlighter, ali još uvijek to nisam isprobala. Tako da vidjet ću, možda bude dobro. Možda ne, ali uvijek mogu da nosim kao senku, tako da stvarno je super stvar. I stvarno dugo traje, probala sam da skinemo u radnji i bukvalno, znači maramicom nema teoretske šanse da se pomeri. Stvarno je long lasting, tako da, da. Zatim, uzeli smo ova dva laka, još uvijek nismo odlučili koje će koji da uzme. Znači, mint boja i kajsija. Kajsija, narančasto, roze, da. Ovaj ovde je u nijansi 359, a ovaj je 389. Stvarno su zanimljive boja i dobro, mint je, mint uvek lepo stoji, kao i kajsija, tako da vidjet ćemo još, još ćemo da podelimo čije čije. Zatim, ja sam lično uzela ovo. Ja sam ovo morala da uzmem. Ja ne znam zašto će ovo meni trebati, ali ja sam ovo morala da uzmem. To je Pigment Loose Eyeshadow u nijansi 20. Sad ćete da vidite boju. Ovako izgleda i ja stvarno ne znam šta će ovo meni. Eto, to je bio neki moj hir, ali boja je divna. Ja sam morala ovo da imam. Tako da vidjet ćemo, možda nađem neku dobru priliku da upotrebim to. Da, i sada ono što sam ja jako već dugo vreme tražila i kod nas i u inostranstvu i do sada nigde nisam našla.
To je jedna senka, to jest to u boju senki nisam mogla do sad nigde da nađem. I našla sam je u Italiji i presrećna sam. Dakle, u pitanju je senka u crvenoj boji. Da, znači uvek kad god sam pokušavala da napravim neki luk sa crvenom senkom, ja sam probala da koristim crveno rumeno, ali nikad to ne može da ispadne onako kako treba. Tako da napokon sam našla i presrećna sam. Nijansa je u broju 208 i super je pigmentisana. Evo, pokazat ću. Dakle, kao što možete da vidite, jako je dobro pigmentisana i stvarno mi se dopada. I uz to sam dobila, jel te, kao za stavljanje unutra, da stavim senku unutra. Stvarno je lepa paletica, znači dolazi sa ogledalcetom i ovdje ide senka, još uvijek nisam stavila, tako da je to premijerno. Sam da namestim. Evo, dakle, to je to. I jako mi se dopada što je ova paleta na magnet, znači ne morate da se maltretirate 300 godina da otvarate, tako da je to stvarno super stvar. I najbolje za kraj, u pitanju je Cheeky Color Cream Blush u nijansi 4. Dakle, to izgleda ovako. Sada, ne znam da li znate, ali Guerlain je ove godine izbacio Meteorite Bubble. I to su bila rumenila, znači istog ovakvog oblika, iste nijanse, ali naravno koštali su dosta. Ja jednostavno nikako nisam imala prilike da skupim dovoljno novca da kupim i našla sam ovo za 4 evra i bila sam presrećna. Znači, tekstura je ista, boja je ista, jako mi se dopada. Evo, znači, da vidite kakva je boja. I koristi se tako što se, znači, bukvalno namažete na obraze kao puder, bože, rumenilo u, jel te, kremasto rumenilo. I samo razmožete prstima, znači isto se stavlja kao to, naravno može i četkicom. I stvarno je super, stvari nije bilo skupo, bila sam presrećna što sam našla ovo, tako da, da. To mi je ulepšalo dan, bukvalno. I dakle, to bi bilo to što se tiče kozmetike. Kupila sam još nešto garderobe, ali to nije toliko sad bitno, znači evo, to je sve od kozmetike. Jako mi je žao što je odmor kratko trajao i volila bih da se vratim i mnogo mi je žao što neću vidjeti svog druga još mjesec dana, ali dobro, proći to brzo. Imam šminku da se zanimam, jel te, to vrijeme. Tako da, ako imate neku želju, ideju, komentar, ideju, sugestiju šta biste žele da vidite, napišite dole ispod u komentarima. Na description boxu ćete naći linkove svih mojih profila i novitet jedan. I dakle, bilo to. Hvala što ste gledali, vidimo u sljedećem videu. Ćao!